Добрый день. Я за рулем не пьем. Девушки. Вау! Нет, он на заплану. А вот я домой заберу, хорошо? Он начитал музыку и пил кучи. И кучи. Кучи чита попи. Живи ли? На здоровье. На здоровье, да. Ой, молодец. Dobrodošli u perionicu Serbian World Tour Team. Ja sam Mića, ovo je Edi, moj asistent. Sad danas ćemo vam pokazati kako se pere, to jest poliramo to. Dobar dan, dobrodošli u svijetu. Prvi čas. Sunzetić, natopren nog. Zapenušanu vodicu. I lagano. Kada to završite, isperete vodom koja se nalazi u tom crevu, a kada završite to, prolazite na ovu fazu koja se zove poliranje. Samo vas predstaviti mog asistenta i nastavite u crevu. Уходи, я агент 007. Пьяный в жопу, ты сказала, твои нервы лопнут. Ты сказала, что не любишь меня. Ты сказала, я похож на свинья. Ты сказала, что уходишь опять. А мне плевать, уходи, у меня есть 0,5. Наш домашний бьет дружелюбив только, да нам я дал рыбу сибирскую, которая дымлена. Jako je ukusno, ali je također i jako vruće, tako da moramo da pazimo kako jedemo, jer ne znam. To je bilo top. Russian fish, Russian fish, okunje, sibirski okunj, obikovenni. Oči ukusno. Poslednja vožnja ulicama Kemerova otkriva modern grad sa širokim bulevarima. Što je uobičajeno za sve ruske gradove koji su podignuti na ovim nepreglednim prostranstvima. Igore, hvala ti za gostoprimstvo, što si bio dobar domaćin i želim da te pozdravim još jedan. Мы всегда рады видеть сербских братьев. Великая Сербия, то есть как бы приезжайте в гости, пишите. Иха! Naša ekipa nije prošla neprimećeno kroz Kemerovo. Našla se tu jedna novinarska ekipa da zabeleži utiske retkih gostiju. Ed je preuzeo ulogu PR-a cele ekipe. Objašnjavao je koje su zemlje i gradove prošli, gde nameravaju da se zapute, a u jednom trenutku je sa reči prešao na dela. Izbunio celu novinarsku ekipu lokalne televizije. Šta je to peo? Gumica za kozu. Dala mi vodi nekak. Mislim, tražila za nje. Još jedan pozdrav onako u pokretu sa novim prijateljem i opet na put. Promiču živopisna sela sa drvenim kućama, prolaze putem automobili. Međutim, kada su kamioni u pitanju, niti promiču, niti prolaze. Oni se jednostavno zakucaju ispred vas, a vi se zakucate u njih. Prvo zavlada opšta zbunjenost, zatim se okupe majstori različitih profila, a uvek se tu nađu i kibiceri. Dakle, može da se radi. Не можем остаться.
pomoć selotejpa, štapa, kanapa i snalažljivosti, sve je nekako dovedeno u vozno stanje. Kroz razmrskano staklo čini vam se da od jedne krave vidite čitavo krdo, a ne vidite kojim putem dalje treba ići. Pa, pitate. M53. На путу према Красноярску укрстили су нам се путеви са Транссибирском железницом. То је најдужа железничка пруга на свету од Москве до Владивостока и дугачка је 6292 километра. Miraju burnog dana u koji je stalo tako puno utisaka. Kao mnogo puta do sada, isto pitanje. Gde prenoćiti? U sljedećoj epizodi vidjet ćete kako su se naši bajkeri snašli u neočekivanim situacijama na putu do Bajkalskog jezera i Mongolije.